Dobar dan, dobri ljudi. Evo. Ha. Imam nekakvo voće. Ispostavilo se da su ovi... I ovi kiwi. Kiseo pokrastavac. Znači, kupio sam neku gomilu velikih kiwija na pijaci. Ali, naravno... Ako ne kupujete Jak? Ako ne kupujete lubenice u avgustu i tako, voće će uglavnom biti nezrelo. Evo i banane su sličnije, sličnije krastavcu nego recimo datuljama. Ali šta je tu je? Voće i dalje najbolja stvar koju možete pojesti. I zato ćemo staviti banane u blender i zasladiti nečim. Našao sam ovu breskvu, ostala je u frižideru iz nekih starih dana. Tako da, evo ništa, bacit ćemo i ovde. I onda spapčio sam ceo tanjir, sam već ugulio koje kakvih kiseliša, tako da će ovo biti kiseli smoothie. Evo ga, stavili smo dva limuna. E da, stavio sam celu krušku, u nadi da će kruška biti malo... sad imam previše svega i svačega ovde. Dobro, počet ćemo sa ovim i malo vode i onda ćemo malo ugustiti. Ili ću napraviti smoothie, pa kad ga napravim, onda ću, kad izvadim jednu teglu, dodati još nešto. Možda će tako biti. Evo, već sam dodao vodu. I najvažnije, u stvari, ispostavlja se u ishrani, imati različite voće i povrće. Znači, to je jedna od najvažnijih stvari da imate... da mi imate puno različitog voća i povrća u ishrani, tako da sam odlučio, hajde da dodam, mada sam imao već previše toga, da dodam još i maline. A delimično je zato što su maline smrznute. Naravno, ako jedete zdravu hranu, uvek ćete prepoznati zdravu hranu tako što je zdravu hranu teško prenositi s jednog mesta na drugi i kesice se uvek raspadaju. Flašicu kiselog smudija. Ne znam da li je ovaj blender rasturio one kruške ili nije. Ali, ništa, idemo dalje. Sad ću ovo malo jače izblendirati. Čisto budem siguran da su se kruškice izblendirale. I onda ću dodati grapefruit i takve stvari. Shvatio sam da ću dodati i malo konoplje. Odlično. Evo ga, ceo grapefruit sam stavio. Blender je jak, izdržat će. I ovaj kiwi koji sam... Krenuo sam da ga sečem da bih ga jeo šnitu po šnitu, ali očito nije nešto jako za konzumaciju. Naravno, dodat ćemo malo vode. To
viņš tur rēku. Tas ir boļas vējas blendīra. Jā, jau smirznu tih malina. Sad, kad vēc stāvim malina, stāvicu de vrha, ovo će biti malo. Previše u blenderu, ali dobro, preživjet ćemo. Sve izblendirano, odlično. Inače, uvijek sam mislio su ove tegle od litre, ali one su u stvari 0,7. Taman. Evo. Ostalo je još iza lepe čaše da se napune. Važno je kako servirate hranu. Evo ovaj smoothie u jednoj lepoj čaši. Tada. I odmah je ceo život lepši. Da smo nešto naučili, nije važno šta stavite u smoothie. Dok god stavite sve i svašta. Znači mogli sam dodati spanaća. Idealno bi bilo da sam dodao datulje, mogao sam staviti im ove suve smokve. Eto, znači ona malina je uvijek nešto iz frižidera, tako nešto smrznuto uvijek pomaže. Tako da ovaj, vidjeli ste šta se događa. A, za kraj cheers. Živjeli.